budžeti opštine i gradova, pa i budžet države, da su to njihove pare, a ne pare premijera, njegovih zamjenika, ministara ili lokalnih šerifa, i narod ih je zaposleno 4 godine da urade nešto što su obećali da će da urade. I narod ih svaki mesec debelo plaća za to. Ako građani to ne prepoznaju, nego i dalje misle da je vlast od Boga, onda ne možemo da očekujemo ni da prepoznaju šta je javno mnjenje. Mislim da je ovaj narod ovde grogiran svojim mukama i problemima, da mu više nije ni do čega, a kamoli da razmišlja kako će neke medije da opstanu. Prosto mislim da je do te mere tragična situacija. A tu situaciju vrlo vešto koriste određeni krugovi. Onog trenutka, ako mi dobijemo datum za pregovore za članstvo za Evropsku uniju, znači onda njih više niko neće pitati, onda to više neće zavisiti od njih. Ali mislim da i mi sami treba da se suočimo sa svojim likom u ogledalu, da budemo što upućeniji jedne na druge, da budemo što je moguće više solidarni, da ne budemo skloni političkim talovima i dogovorima, koji su nam bili takođe svojstveni u prethodnom periodu. Ja sam nepopravljivi optimista i za mene uvek na kraju svakog tunela postoji neka svetlost. Postoji način, ali moraju ljudi da kažu hajde da to uradimo. Svi zajedno. Jedan ne može ništa.